Dobro jutro, dragi sinergisti. Dobro nam došli. Evo, još jedna radna nedjelja je započela, u stvari upravo je započinjemo. Ja sam Danijela Demić, ako još to neko ne zna, izuzetno mi je zadovoljstvo što se ponovo družim sa vama. Sinergija je ove nedjelje pokrenula i nove emisije koje će biti i pod nazivom Kafa u pet i ja sam to onako nekako nazvala sinergija pokret u pokretu. Kako god da vam se to dopada, ne znam zapravo da li vam se dopada, ali nekako sam ubeđena da smo sada u jednom zaista velikom pokretu i to je prosto nastalo iz te želje da svakodnevno sa vama podelimo sa našim dragim gostima svo njihovo znanje, njihova iskustva, sve ono što su oni spoznali tokom svog proteklog perioda iz prostog razloga da bi svima nama zajedno sa vama bilo ne samo bolji dan taj koji je započeo, nego i svi preostali dani. Zapravo jedan novi način razmišljanja, sada ću upotrijebiti i taj neki novi naziv, sinergijski način razmišljanja. Zašto smo mi sretni Slobo? Pa zato smo tako sretni što smo tu zajedno. Ne znam da li ste i vi Slobo sretni, ali ako jeste, onda nam je drago, pa možete čak i napisati zbog čega ste sretni ili ako niste, zašto niste. Sigurna sam kako god to bilo da će nakon ove emisije svi ponovo opet biti sretni. Dobro jutro, Heidi. E sad, ono što svi već znaju, koji nas prate malo duže vremena, je to da tim Sinergija nije pravi tim ako nije ovdje i moja draga mila koleginica Kalapati Nora iz Novog Sada. Dobro jutro, Nora, kako si ti u ovo ponedeljak? Dobro jutro svima i sa moje strane. Ja sam sjajno, presrećna sam. Jedva sam čekala da bude ponedeljak. Da li ste vi čekali ponedeljak? Ja sam ga jedva čekala. Znači, sedela sam na iglama svo vreme, jer ono što pripremam ove nedelje je zaista sjajno. Biće tu raznih iznenađenja koje ne želim sad još da otkrivam, ali zaista će vredeti biti sa nama i u prepodnevnom izdanju, znači od 10:10 i u popodnevnom od 17:00. Kao prvo dovodimo i sjajne goste, imat ćemo sjajne teme i plus ta iznenađenja koje spremamo, sigurno da zagarantovano će biti svakom ovo sjajna nedelja, tako da ja sam unapred uzbuđena i jedva čekam, znači jedva sam čekala da počnem ovu današnju emisiju. I zbog toga što i danas imamo jednu sjajnu mladu gošću koja nam se vraća, prošli put nam je zasijala cijeli dan, cijelo jutro, tako da mi je jako drago što se danas vratila ovdje kod nas i da pričamo opet zajedno sa njom. Neću puno da otkrivam, neću puno, onako da ostaje malo misteriozno sad za ovako prvo javljanje u ponedeljak, ali o tom potom, vidjet ćete tokom nedelja ako budete sa nama, vidjet ćete šta se spremamo vama, kakve iznenađenja, kakve goste, odnosno goste ste već i vidjeli, ali dođite, bit će zaista sjajno. I jedva čekam eto da započnemo i današnje druženje. Danijela, neću puno da dužim, samo da pitam jeste spremili svoju kafu? Ja jesam. Veliku kafu sam pripremila, tako da pijem ovdje sa vama i uživam. Uživajte, kafa, voda, sok, čaj, ko šta pije, papir, olovke u ruke i hajde da započnemo druženje. Izvoli, Danijela. Tako je, Nora, rekla si ono što treba da se kaže, svi su, sigurno sam pripremili kafu, vodu, čaj, papir, olovku i sve to, a ono što su pripremili to je to da su željni da vide naše sunce, naše Aki sunce kojeg su prvi put imali prilike, barem u našoj emisiji, da vide prošle nedelje, u stvari 8. ona je bila naša prva ovogodišnja gošća i meni onda sada zapravo jako drago što je ona i naša prva ovonedeljna gošća i to baš u jutarnjoj emisiji. Svima dobro poznata Aleksandra Kečić, ali mislim da je više znamo ili više znate kao Aki Sunce. Mlada cura i meni je onako superiška ovako biti u društvu ako mladih dama.
jer se onako onda i ja osjećam potpuno mlada. I s obzirom da je današnja njena tema Yin-Yang, koja je onako jedna onako sjajna tema o kojoj mnogi već znaju, pričaju, primenjuju. Yin-Yang nešto, eto ja ću samo onako kratko da kažem šta je ono što mi je, što sam pročitala kao rečenicu i dopada mi se, da je to točak koji pokreće svet. I ako je to tako, ja onda to čak mogu i da kažem da, recimo, Yin-Yang je i ovo, moje godine i vaše godine. I kad se to onako upotpuni, onako onaj krug, onda to postane jedna sjajna celina. Akio, se slažeš sa mnom? Aki. Zdravo svima. Internet, imam sa internetom malo s konekcijom, ali sve u redu. Tu sam. Dobro, nadam se da si čula svima. Sve što sam rekla. Aki, jel se slažeš da, da je Yin-Yang i to da smo mi u celini moje sjajne godine i vaše još sjajnije? Slažem se. Našli smo se u ravnoteži. Jesmo, našli smo se i dobrodošla ti nama, Aki, dobrodošla Yin-Yang i ti kompletno. Izvoli. Dobrodošli. Drago mi je što opet u današnjoj emisiji. Tema je Yin-Yang. Htela sam da pišem na blogu na ovu temu, ali smo se dogovorili da danas govorim baš o tome, na simbolu. Naravno, hvala Danijeli, hvala Nori, hvala timu Sinergija, hvala svima vama koji ste sada ovde i koji me slušate i koji ste želeli da se ja opet vratim ovde. Naravno, sledeći slajd je ona moja zahvalnost. Hvala internetu koji radi, hvala kamer koja radi. Hvala vama. Danas ćemo na simbolu Yin-a i Yang-a. On je definitivno svuda oko nas, ali mi toga pa sledeći slajd je podsjetnik o tome i ko ste mi. Aleksandra, Aki Sunce, šta sam ja, ja sam rekla da sam ja ekonomista, ali sada to trenutno je manje bitno. Ja sam neko ko će se potrebiti da uvek se nađe uz vas, da sam vam vetar u leđa. Gde sam krenula? Krenula sam ka putu ostvarenja svojih želja. Kao što znate, u prethodnoj emisiji sam rekla da želim da postanem profesor i trener, ja se nadam da će mi se ti, ali isto me tako interesuje da li ste vi uzeli svesku, da li ste nabavili od prošle emisije i olovku da zapisujete i da li ste odgovorili na ova pitanja. Ako niste, evo danas nije kasno za to. Brava Danijela, divno. Sljedeći sajt je naš početak, gde ćemo da govorimo, da kažemo šta je Yin i Yang. Naravno, sve oko nas je Yin i Yang. Na ovom znaku imamo krug i neke dve boje.
Naravno, boje trenutno nisu toliko važne, nego taj spoj između jedne i druge. Naš život je u stvari jedna ravnoteža. Samo smo mi ti koji ne uspevamo da napravimo balans. Naravno, sve je u harmoniji i definitivno postoje dualnosti, dva ekstrema, tamno i svjetlo. Kada uspemo da usaglasimo tamno i svjetlo, onda je definitivno u ravnoteži, govori yin i yang. Naravno, naziv je nebitan, da li se zove yin i yang, mjesec i sunce, da li je to, ne znam, ljubav, nije važno. Važno je da znate šta želite u životu i da ostvarite tu ravnotežu. Sljedeći slajd. Je dualnost. Naravno, znate da postoje neki principi u yangu i yinu, to je ženski i muški princip. Ne bi rekla da je to žena i muškarac samo, jer kod određenih muškaraca postoji yin, a kod određenih dama postoji yang. Znači, nebitno je da li zovemo yin ženski princip i yang muški, već šta je ono u nama. Ovaj znak ili simbol koji je mnogo lepo osmišljen, mnogo mi se dopada, ima tu jednu belu stranu i ovu tamnu stranu i ove tačke koje su bele i crne. Naravno, u svima nama postoji to belo i crno. Znači, granica između belog i tamnog je poprilično fluidna i sve je u nama, hoćemo li da uspostavimo belu stranu, hoćemo li da napravimo taj balans između bele i tamne strane ili ćemo da smo samo beli ili samo tamni. Na sljedećem slajdu šta je život? Naravno, na tu temu sam pisala na blogu i mogu slobodno da kažem da je život praktično jedan ram u koji mi ubacujemo slike, više slika. Naravno, osnova života našeg je baš taj yin i yang i ne trebate da se te da li je nešto tamno ili svjetlo, već da razvijate u sebi ono najbolje, da budete u skladu sa sobom. Dualnost je naravno taj yin i yang, tamno i predlažem svim da ne budete jednolični u životu, iako je i to moguće, da postoji u okviru te dualnosti između yina i yanga, postoji mnogo raznolikosti, mnogo lepih boja, jer ništa nije ekstremno i ništa ne treba da smatramo da je kraj, svetlo i tamno i to je to, ne. Već da pokušamo da napravimo tu harmoniju i ravnotežu i uspravljamo, jer imamo svoju tamnu i svjetlu stranu. Razvijamo ih iz našeg okruženja jer se obrazujemo, naši prijatelji to neguju u nama i važno je samo da budete u skladu sa onim što želite. Na sljedećem slajdu je shvatanje života. Definitivno kroz simbol možemo reći da biramo lakši način. Znači, pokušajte da izaberete lakši način, jer ništa nije slučajno. Slučajno znači, što mi je Danijela objasnila i to mi je mnogo drago, da je to u stvari usmeravanje ka svetlosti, ako sam dobro zapamtila. Znači, slučajnosti ne postoje, nego postoji svetlost koja nas usmerava. Definitivno pokušajte da birate lakši način u životu, jer lakši način, jer život je generalno jedna jednostavna stvar i laka, nego je mi komplikujemo baš iz tog razloga jer ne razumemo baš tu tamnu i belu stranu, ne razumemo šta želimo i šta ne želimo. Naravno, u sadašnjem trenutku ili u sadašnjem momentu, što sam govorila u prethodnoj emisiji, mi smo odgovorni za svoj život i sve je na nama.
Present je nešto što je sadašnjost, a present je na engleskom isto tako i poklon. Znači koristite vaš yin i yang da ostvarite svoje želje i birajte između kontrasta, između lepog i manje lepog. Između i sunca, između prijatelja i oni koji vam nisu prijatelji. Znači sve birajte. Na sljedećem slajdu govori o tome da znači imamo i sunce. Naravno, to je početak dana i kraj dana. Sve ono između je stvar na nama, da balansiramo yin i yang, da izbalansiramo taj sunce, da pokušamo usaglasimo, jer u svima nama preovladava neki. Pokušajte da u vama preovlada baš ona bela strana, stoji u beloj strani ona tačkica, vidite da postane neko ko će da pomogne druga, da se razvija, da se obrazuje, da postanete neko, jer to svi možemo. Naravno, da nema mjeseca ne bi bilo ni sunca, da nema zemlje ne bi bilo ni nas, normalno. E sada bi malo pričala meni, i to je s vama, na sljedećem slajdu. Da li razmišljate o sebi? To je važno, pošto smo to govorili definitivno i u prošloj emisiji, da vrijeme je da počnete da razmišljate o sebi, jer to nije ništa komplikovano, veoma je jednostavno, opet kažem, sveska i olovka. I zapisujte sve ono što vas inspiriše, ispišite sve ono što ste vi, znači svaki pojam koji vam je lak, nije lak u suštini dok ga ne zapišete. Zapišite, znači ono što vam prvo padne na pamet, da li ste vi yin ili yang, da li ste bela ili tamna strana. Znači nije strašno da imate i one neke manje dobre osobe, je moguće da se razvije. Ja mogu slobodno da kažem da sam ja u neku ruku, pošto je yang muški, definitivno imam te neke ine, jer sam veoma borbena i želim da ostvarim neke stvari, ali nisu svojstvene svim ljudima. Važno je u životu da se borite i važno je da razvijate svoju belu stranu, odnosno onu yang, ali opet kažem, nije važno da li se to zove yang ili yin, već da se poentu ovoga simbola. Na sljedećem slajdu odnosi sa. Da krenemo prvo od nas samih. Odnos, kažem, da pokušate da utvrdite sve vaše mane i one lepe strane, da razvijate one lepe strane, razvijate lično, znači da imate lični razvoj, da, aha, evo ga i slajd, da budete u skladu sa sobom, kada preovlada ona tamna strana, da vi pokušate da prevagnete na onu belu stranu. Naravno, odnosi sa porodicom su isto jako važni, jer definitivno u porodici yin je vladava. U smislu da neko je od vas yin, neko je možda isto yin, i to onda nije u ravnoteži. Važno je da svi budemo u skladu yinom i yangom, da postoji ta ravnoteža i taj balans. Naravno, također i sa prijateljima,
da uspete tu, taj zupčanik što bi ja rekla. Isto tako i sa životom. Znači, osnovna stvar je da uspostavite balans sa samim sobom i da uspostavite sa životom, jer onda dolaze i oni besplatne stvari, kao što sam navela u prethodnoj emisiji, to su porodica, prijatelji, osmeh, zagrljaj, poljubac, snovi. Te besplatne stvari u stvari su u ravnoteži, apsolutno uvek, jer su iskrene. Tako da se potrudite da radite od dana sa samim sobom i sa životom, jer ćete početi da uočavate stvari na ulici i zapitat ćete se, jo, da li je ovo yin ili yang, o čemu se radi. Sljedeći slajd. Ja bih volila da vi napišete na kraju šta vi smatrate i koji su to vaši primjeri. Jer sve je u životu yin i yang. Malo pre smo to spomenuli, znači mjesec i sunce. Zatvoreno, otvoreno, hladno, vruće. Leto, ja se izvinjam, leto, jesen, proleće. Ali tako? Da počnete razmišljati malo na taj način, da uočite materijalno, nematerijalno, divno, bravo, odlično. Isto zdravlje, ne zdravlje, ljubav, ne ljubav. Ljudi, ne ljudi. Nema ljudi primere. Ono je hladno, vruće, sreća, tuga, tačno tako. Ja se nadam da ovdje preovlađuje sreća i osmeh, dan, noć, zdravo, nezdravo, divno, divno, odlično. Ljubav, strah, odlično. Jer ima narost, uspeh. Neuspeh, odlično, divni primjeri. Ja bi da pređemo na sljedeći slajd, vera, neverovanje, neznanje, hvala. Prešla bi na sljedeći slajd. Pronašla ovu sličicu jer mi je bila jako interesantna. Vesel, tužan, odlično primjer, hvala Jadranka. Zašto ova sličica mi je bila interesantna? Jer svi težimo da nađemo svog partnerku, jer nemoguće je u životu da smo jednolični, da živimo sam. Ok, ako već i ne stupimo u brak, u redu je, ali bi trebali da imamo osobu koja je tu uz nas, znači naša yin-yang. To jest ako smo mi yin, da ta osoba postane yang i obrotno. Naravno, evo ova dama ovdje na slici je u venčanici, beloj, muškarac je u delu. Sad ovako, pošto sam rekla da je muški princip, definitivno ona bela boja, a da je ženski princip ona tamnija strana, što opet kažem, nije važno da li je to ženski ili muški princip. Ali evo oni su u savršenom spoju, u savršenom skladu, svako je svakome ovdje ravnoteža i preovlađuje ona bela strana i kod muškarca i kod žene. Jer ona je u suštini njemu sve, kao što i on sam dopada i da ćete svi jednog dana da ćete tome da nađe sklad sa neki su naši
Verovatno, a nadam se da ćete težiti svi ovom skladu sa svojim partnerom, sa svojim prijateljima, sami sa sobom, da se nađete u toj ravnoteži. E sad slajd. Pošto ja ne bih da dužim jer nije poenta u tome, nego da dam određenu osnovu, a da vi kasnije nakon emisije uzmete da porazmislite o tome, ja sam tu, možete me naći, da porazgovaramo na ovu temu. Naravno, da se zahvalim svima vama, da se zahvalim opet Danijeli i Nori jer su one tako divne, da kažem da smo zajedno jači, da smo zajedno jači, jer energija, osmeh, ljubav, iskrenost ne mogu da se ugase, to ne može niko da ugasi. Ta tamnija strana ljudi može da se jednostavno izbriše, da razvijamo tu belu stranu kod ljudi, da počnemo da brinemo o životu, da počnemo da brinemo o sebi, da počnemo da brinemo o svojoj energiji, jer energija je stvarno dar i definitivno postanite zahvalni i sada ovde, jer mnogi jednostavno se zagubi i ne nađu harmoniju, ne nađu usklađenost, već stalno između dva ekstrema i tu ja ću reći u ime tima Sinergija da smo mi vama definitivno vetar u leđa, kako ja, tako i Danijela i Nora i svi ovi divni ljudi koji učestvuju u ovim emisijama, jer ovo je totalno genijalno, ja sam oduševljena što uopšte ovo postoji. E sada na sledećem slajdu ću ja da vam pošaljem, samo da mi se... Puno yin i yang za sve vas. Znači poljubaca, onih usklađenih i uravnoteži poljubaca. I da vam se zahvalim na pažnji što ste želeli da me saslušate. Naravno, ja ću kasnije da odgovaram i na pitanja. Ja sam samo dala jednu osnovu, a kasnije ćemo malo da razgovaramo i o tome. A na sledećem slajdu moje podatke svi znate već, ali eto malo da se podsjetimo. Da mi se... Evo, ovo sam ja. Ovo su svi moji podaci gdje ćete me naći. Dva profila. Otvorila sam svoju stranicu gdje ćete moći da pročitate neke moje misli. Možda vam to postane neka inspiracija. Naravno imam svoj kanal gdje imam različite klipove i naravno svoj blog gdje rado pišem tekstove. Evo ja ću vam otkriti jednu tajnu. Juče sam zapisala dar, tema je dar, bila i darivanje i kada sam uzela da pročitam ono što sam napisala, počela sam da plaćam. Mislim, to je za mene bilo možda malo smešno, definitivno sam pogodio me, pisala, se do sada nikada nije desilo i definitivno sam se iznenadila, ali očigledno sam napisala kao što i jeste, iskreno i iz duše na tu temu. Hvala još jednom, ja očekujem sada pitanja, ako ima. Evo, Aki, ima pitanja. Nora je odmah postavila pitanje zbog yin i yang se suprotnosti privlače. Da. Privlače se zbog yina i yang, jer ne slaže da se sličnosti privlače,
zato što sličnosti su jednolične i tu ne možete da naučite osobe nešto novo. Jer svaka osoba koja uđe u vaš život i ima bar jednu stvar koju vi ne znate. I pokušajte da to od te osobe naučite. To je yin yang. Najjednostavnije. Moguće što postoji. I ima pitanje Dragane, kako se stvara sklad ova dva principa? U redu. Sklad ova dva principa iz mog ugla stvarate kada spoznate vašu, pa mogu reći slobodno, svrhu u životu. Ne treba, je to naravno. Naprimjer, ne da se osjeća dobro svrha i to je u redu skroz, znači uspostavljate kada spoznate šta želite u životu, jer kad spoznate šta želite, apsolutno znate šta ne želite. I šta ne želite je ona vaša tamna strana, znači razvijajte onu belu stranu, znači kroz različite knjige, kroz muziku, kroz opuštanje, znači svako će naći ono što će ga opustiti, ono što će ga odvesti. Eto, to je odgovor. Fino. I Nora opet pita kako ti postižeš balans, kako si ga ti postigla? Ok. Pa, postigla sam ga kroz mnogo, pa bilo je mnogo načina. Naravno, jedan od načina je, na primjer, i ova emisija koju sam gledala i koja mi je pomogla da neke stvari razjasnim. Naravno, knjige, muzika, znam šta želim i znam šta je moj, jer ima jedna knjiga koja baš govori pazi šta želiš jer možda ti se ostvari. Opet kažem, znači svi mi imamo svoj belu i tamniju stranu, to je prosto tako po rođenju dato i to je ok, i to je u redu. Naravno, mi kroz život razvijamo ono što nam odgovara. Jer ok, ima i osoba koje iz neznanja ne znaju baš da razlikuju svoju belu i tamniju stranu. Jer jednolično, njima to odgovara, oni su u zoni komfora, koji komfor u pravom smislu reči, već plivaju pute i život teče. Izađite iz zone komfora, to predlažem svima i tu je uspeh. Verujte u sebe i to je yin i yang. Da li treba da volimo svoju tamnu stranu i da se ne plašimo? Svoju tamnoj strani i nema razloga da se plašite svoje tamne strane, i na njoj postoji ona bela tačkica, onaj beli krug koji može da preovlada na belo i može da se razvije jedan lep karakter i jedna lepa emocija, znači opet kažem, pazi šta želiš, možda ti se i ostvari. Jeste, ja ne znam kako ima, ovaj vi, ja prosto onako, šta kažeš? Ima interesantnih ovdje, gdje imaju jeftini čvarci, stvarno ne bih znala. I kavurma, stvarno ne znam. Rado. Bih odgovorila. Ja mislim da ćemo na to pitanje jednom drugom prilikom odgovoriti kada budeš znala. Ne znam kako, ja zapravo onako ja obožavam da slušam Aki sa tom njenom mladom energijom i sa svim onim što ona nosi u sebi. Način na koji ona svata sa svojih 20 i nešto godina
život i uopšte neke zakonitosti u životu, meni je stvarno onako uživanje i slušati. A sad, čisto samo onako da spomenem malo i ovu rečenicu što je Sanja to dala, da je još jako mlada, pa naravno da je jako mlada i to je zapravo moje sad jedno gledište jedne koje nisam ja tako jako mlada, je to da ona iznosi svoje stavove i svoje razmišljanja. Tako da ću ja to pustiti da ona u tome zaista onako baš uživa. Nekako držim da treba pustiti da to bude baš tako kako ona to vidi i zašto bi uopšte bilo i nekih pravila. Ono što bi ja sad onako samo na kratko da pustim samo malo Akicu da se odmori, volela bi malo moju drugu mladu koleginicu da priupitam, malo i mene tehnika nešto ne voli danas. Možda je tu neki yin-yang se umešao, ja jako želim, a tehnika me ne želi, ali okej. Okay. Nora, šta ti uopšte zamišljaš, kako ti zamišljaš yin-yang? Šta je u tvojoj glavi kad se to onako kaže yin-yang? Šta su tebi onako prvo stvari? Ja sad onako, zašto sam u tebe onako posebno pitam? Zato što, sada ću i to onako da spomenem, naši sinergisti su imali prilike da se upoznaju i sa Vilikom, Vilmošom Istorom, s našim mađarskim mentorom, koji, ja sam ga videla u x slučajeva, on ima sjajnu jednu sveću, crvenu, belu, u obliku yin-yanga, znači on vrlo, vrlo, vrlo često koristi tu sveću da bi plastično onako prikazao ono što govori. Mislim da je i na tebe sigurno ostavila ta njegova sveća utisak, ali šta tebi onako najviše onako, koja ti prva asocijacija bude na yin-yang? Da, zaista, ta sveća je magična i svaki put kada razgovaram s njim, neću uvek mi onako pokaze, vidiš, Nora, ovo nam je jedno, ovo nam je drugo i sad samo to treba tako da sklopimo. A zaista jeste tako i sviđa mi se, drago mi što smo danas pričale o ovoj temi, a onako što mi što sam se onako baš nasmijela kad je Aki rekla da pazi što želiš, možda ti se ostvari, ima ta knjiga. Da, zaista, za vikend dok smo spremali ove nedeljne emisije, pričam sa Danijelom, Danijela, znaš tu knjigu? Kaže, Danijela, ne znam. Tako da, sjajno jeste, zaista. Šta je ono što mene podsjeća na yin yang? Pa da se zaista ta dualnost, da svi imamo i negativne i pozitivne stvari, da svaki ima tu svoju mračnu stranu, a kao što je Jaki rekla, tamo isto ima ta bela tačkica, tako da to treba da prihvatimo i da se ne plašimo te strane, a zaista to tako funkcioniše. Meni je ovo veoma zanimljiva tema bila i ja sam jako srećna što smo danas pričali baš o ovome i što nam je baš Aki pričala. Zaista sam tu zapisivala i neke stvari vezano za odnose sa sobom, pa sa porodicom, sa prijateljima. Opet se vraćamo na to da imamo tu besplatne stvari koje možda ne cenimo dok ne izgubimo, kao što je porodica, kao što je zagrljaj i sve ostalo. Tako da sve u svemu, sve je ovo onako bilo u dualnosti, sve nam je potrebno. Od svega pomalo i jako mi je drago što smo danas pričali. Bitno je da budemo toj ravnoteži, da budemo u harmoniji sami sa sobom, da pronađemo na koji način ćemo to postići. Kao što ona rekla, da ćemo tu čitati knjigu i da ćemo tu sa nekom muzikom, da ćemo otići u prirodu i jednostavno tamo pronaći tu harmoniju, ali veoma je bitno da je pronađemo. Tako da svi težite, eto želim vam da težite tome da pronađete ako je još niste. To je onako moja iskrena želja za danas vama. I da ja ne znam da će imati još prilike nešto da kažem. Jer ćeš mi odmah oduzeti reč. Ja ništa ne oduzimam, izvoli. Ne, samo još ovako na kraju želim da najavim popodnevnu emisiju. Popodne se družimo, dolazimo u goste Jakob Tünde. I bit će onako dvojezični forum što se opet radimo, neću odnosno teoretski deo. To je recimo yin, a sa yangom ćemo to sad danas sklopiti. Znači danas ćemo malo pričati taj praktični deo, tim da nam dolazi i bit će vama zanimljivo. Ona će pričati na koji način ona radi online, kako zapravo iskorišćava ove mogućnosti koje postoje ovdje online, zašto se ona priključila ekipi, šta ona to radi. Ona je inače trener za razvoj ličnosti, ona meni jako, jako puno pomaže. Svaki put kad imam neki poteškoća njoj se obratim, ali zaista je sjajna osoba, dođite, upoznajte, ima jednu onako posebnu energiju
Već je jako zanimljiva emisija Kafa u pet, tako smo je nazvali, tako da pridružite nam se danas u 17 časova. Do tada svi uživajte, želim vam divan dan i čekamo vas u 17 časova. Eto, toliko od mene za ovo prepodne i vidimo se popodne. Hvala Danijela. Hvala tebi, Nora, što si to tako lepo tim izobjašnjavala. Zaista je Čindika jedna posebna energija kakva, to ćete morati da nam se pridružite, da je upoznate. Evo ponovo naše Akice. Ja bi sad onako iskoristila priliku i rekla jednu novost. Evo ovako, znači, pošto smo u priči Ying Yang, pročitala sam jedan sjajan članak gde sem onoga da je Ying Yang točak koji pokreće sve. Pa sad u tom točku evo su tu ovi ljudi koji su zapravo prave taj točak i Nora i Aki i svi ovde vi koji ste. Aki nam je objasnila šta znači onaj tamni i svetli deo. Pa onda kažu da je krug, ceo taj krug kako je, da on zapravo predstavlja celinu i celinu zapravo izvor mogućnosti i znanja, a sama ta kružnica predstavlja kontinuiranost. E sad, ako to sad sve povežem, svo to objašnjenje, i povežem sa time da imamo ovde danas Aki koja nam je baš o tome pričala, onda vam želim dati tu informaciju da ćete imati priliku Aki da viđate puno, puno češće u ovakvim emisijama, jer će nam Aki postati stalni član tima Sinergije. Tako da, sad sam vam rekla onaj yang, onaj svetli deo, znači Aki postaje zvanično deo tima Sinergije, a onaj tamni, odnosno onaj yin deo, je to da vam nećemo otkriti na koje sve načine. Znači, to će biti neko iznenađenje koje ćete morati malo da iščekate. Spojila sam sada čak i tu informaciju u priču o Ying Yangu. Aki je deo tima Sinergije, morat ćete iščekati da vidite na koje sve načine. Ja samo mogu onako da kažem da u toj celini i u toj kontinuiranosti sam ja jako sretna što je to tako. Aki, rekla sam. Šta sad ti kažeš na to? Radujem se jako, jako se radujem jer sam se ja osjećala i nakon prve emisije baš tako, kao da sam deo tima, jer mi širimo pozitivnu energiju, a čoli mojoj iz koje pijem kafu piše ispuni dan sa ljubavlju i osmehom. Tako da, opet kažem, ništa nije slučajno i ove dragi ljudi nisu slučajno danas ovde, ni ja slučajno danas nisam ovde da baš pričamo Yinu i Yangu, jer jutros kad sam ustala je bila oblačno, kiša, evo, trenutno je sunce, tako da je to klasičan primjer Yanga. Aki, mogu da ti kažem da je u međuvremenu dok traje emisija i u Subotici isto došlo sunca, a pre emisije nije bilo. Tako da definitivno pobeđujemo, čak i oblačno vreme pobeđujemo. Kod tebe, Nora, je sunce. A, dobro, super. Kako god bilo, sunce se proširilo, a tamo gde još nije došlo sunce, gore sunce, svakako ste svi imali prilike imati sunce u vašem domu kroz našu košću. Ja sam sigurna da ste svi uživali u ovome i da ste dobili neke informacije i nešto da ako je i jedna rečenica u vama izazvalo potrebu da razmislite malo gde je možda ono neka ta yin energija zapela pa koči onu yang energiju.
da se sad malo samo onako pokrenete. Kako god bilo, sve je potrebno u životu, rekla vam je Aki. I ono belo i ono tamno, da bi to bila ona, ona celina. Ne može bez, bez jednog, ono drugo ne može da postoji. Samo to tako može da bude. Shvatite to kao jedan, taj ceo simbol, što je još i takav krivudav, kao jedan čaroban ples, kao jedan život, baš u stvari kao život koji je čaroban ples, koji nije po nekim strogim pravilima, nije skotska, što bi ja rekla, nego je baš takav okrugao i sa tim linijicama ima tamnog, ima svetlog, i to je ono što čini život. I uživajte u njemu baš zato što je takav kakav je. Drago mi je što ste bili ovdje svi sa nama. Kao što ste čuli, imat ćete prilike da još se družimo svi zajedno sa Aki. Želim vam svima lep dan, a mi se naravno vidimo 5, sutra se vidimo ponovo u 10:10. Pratite naše stranice i budite sretni što postoje Yin i Yang. Ljubav.